Došla sam u šumu po Sremuš, ali želim da vidite ove simbioze koje me zadivljuju, simbioze na stablima. Potraga za Sremušom zbog pripreme preparata za zaštitu biljaka, odnosno u pitanju su naše presadice, preparat koji će oterati lisnu vaš koja se nalazi u stanu i preparat koji će pomoći vašim biljkama da izdrže sezonu, odnosno preparat koji ih štiti od poleganja. Sada ću ubrati samo onoliku količinu Sremuša koliko mi je to potrebno za ove preparate. Iz prirode uvek uzimajte onoliko koliko vam treba kako biste je zaštitili, jer Sremuš ću kada procveta da berem, sušim, zato što je idealan za zaštitu biljaka, naročito ukoliko imate lešnike, prskanje lešnika na proleće suvim pelinom, odnosno pelinom koje ste osušili i pripremili po određenom receptu, je idealno za zaštitu od gljivičnih poremećaja. U ovoj epizodi pripremamo preparat od Sremuša. Preparat ima višestruku ulogu, pre svega kod uzgoja rasada. Kod uzgoja rasada se suočavamo sa dosta problema, kao što je poleganje rasada, pojava različitih mušica i supstrata lisne vaši, tako da ovaj preparat je vrlo funkcionalan, tretira se tlo, ali i sama biljka. Takođe se koristi i u voćnjacima zbog sumpora, izuzetno je efikasan u održavanju predatorskog lanca gljivica, a naročito ukoliko imate lešnike, kod njih se često pojavljuje dominantno pepelnica i ukoliko u svojim zasadima lešnika imate monokulture, odnosno samo lešnike, onda su oni izloženi jačem napadu i potrebno je da reagujete. Preparat od Sremuša je zaista vrlo efikasan u rešavanju ovog problema i u svođenju gljivica na neke razumne okvire. Preparat se priprema tako što 100 grama Sremuša potopite u 2 litre vode. Sada ću ovo da kuvam nekih pola sata i kada ohladim, preparat se koristi nerazređen. Dakle, već smo ga razredili time što smo dodali 2 litre vode. Takođe se za ovu svrhu ovaj preparat će vam trebati tokom čitave sezone, naročito u voćnicima. Sremuš se suši. Ja savjetujem da se Sremuš bere onda kada već krene u cvet, da se bere dozirano. Uzimajte iz prirode samo onoliko koliko vam treba. Sušite na nekim čašafima, suši se na suncu, 1 dan nakon toga u hladu i spakujte u platnene vreće ili staklene tegle i poslužit će vam tokom čitave sezone. Sada ovaj preparat ide na kuvanje i nakon toga ćemo ga procediti i pripremiti, kao i primijeniti na saksiju, a takođe u ovoj epizodi spremamo neke specijalitete od Sremuša. Skuvala sam svoju juhu od Sremuša i sada ću je procediti. Dobila sam neku zelenkastu tečnost. Dakle, ovo se ne razređuje. Sada kada se ohladi, time ćemo prskati biljke i tlo, a od ostataka Sremuša dalje pravim namaz. Sada kada sam procedila Sremuš, ostalo mi je skuvanog Sremuša dovoljno da napravim humus na moj način. Ja sam ovdje skuvala slanutak, leblebiju, ali sam na dno stavila i pečeni crni luk, čitava glavica. To je taj moj recept. Sada ću staviti tahini koji sam napravila jutros. Tahini se vrlo lako pravi. Svi ste upoznati s tim. Malo se propraži susam, doda se maslinovo ulje, miksa. Ja volim kada je tahini čvrst, neko voli tečniju formu. Sada ću dodati upravo ovaj Sremuš. Naravno moram da dodam malo tečnosti jer će se mučiti sprava koja tek treba da ovo sve samelje. Dodat ću malo soli. Soli uvek možete da dodate. I dodat ću kašiku sirćeta od divlje jabuke. Neko stavlja limun, meni sirće divlje jabuke da posebnu aromu. I sada ovo ide na miksanje. U ovoj epizodi pokazat ću vam još
kako ja pravim hleb sa sremušom. Potrebno vam je puna šaka sremuša koju ćete oprati. Sada ćemo taj sremuš da stavimo u šerpu. Zalit ćemo sa 250 ml vode. I sada ovaj sremuš ide na kuvanje. Nakon toga ćemo ga blendati i time ćemo zamesiti hleb. Sada ćemo da zamesimo hleb sa vodom od sremuša, odnosno to je kompletan sadržaj sremuša. Malo sam obarila sremuš u vodi i onda sam izmiksala i dobila sam ovu zelenu tečnost. Ja ću napraviti hleb od mešavine Heldinog brašna i integralnog pšeničnog brašna. Tu sam dodala sodu bikarbonu i malo soli, dakle neki soda hleb. I sada ću samo da zamesim sa ovom vodom. Vrlo je jednostavno, dobije se onako lep zeleni hleb koji je vrlo aromatičan. Dobije se puni ukus sremuša i naravno Helda ima karakterističan ukus. Treba još. Sve ću ovo da istresem. I sada ću samo da zamesim i ostavit ću naravno kašikom. O tome sam već govorila u jednom od videa. Da ja kašikom mesim hleb. I ostavit ću da odstoji nekih pola sata. Nakon toga ide na pečenje. Eto, ja ću nastaviti da mesim, ali hoću da vidite kako je lepa zelena boja i baš se osjeti jak miris sremuša. Eto, možete da uvedete jednu inovaciju u vaš obrok, ovaj hleb. Preko toga može bilo kakav namaz, recimo humus za vegane i preko toga cvetovi ljubičica, idealan obrok za mene. Evo, to je to. Sada će stajati nekih pola sata i nakon toga ide na pečenje. Hleb je već pečen. Hleb od Helde, pšeničnog integralnog brašna i sremuša, miksanog sremuša. Posebnu aromu ima. On je vruć i čeka upravo ovaj namaz. Moj namaz je gotov, hleb je gotov, imam specijalitet na stolu, preko njega se nalazi se mikrobilje, u pitanju su kupusarice i salate, tako da je ovo moj kompletan obrok danas. Sada ću primeniti preparat, stavila sam ga u malu bočicu, dakle ne razređeno, dobili smo 2 litre preparata. Kada se ohladi, samo špricate i tlo i biljke, kao što to ja radim. Evo vidite, lete crne mušice koje su se pojavile u supstratu. Dakle, supstrat je već imao same larve u sebi, ali evo mi se ne damo i borimo se na 101 način. Ujedno možete vidjeti rezultate onih sadnih traka, odnosno presađivanja u saksiju. U pitanju je brokoleti, cvekle, salate i ovo su sadne trake mrkve. Evo vidite kako se to već primilo, kako to fino napreduje. Sve ću sada da isprskam, i biljke i tlo. Ispraskat ću sve jednu presadu. U pitanju je sumpor, sumpor je neophodan biljkama. I znate da je to sumpor i silicijum veliki borci za očuvanje predatorskog lanca gljivica. Dakle, kada nam se pojavi najezda gljivica, jer ja ne koristim termin bolesti, štetočine, napasti, to je nešto što ne postoji u terminologiji biouzgoja u skladu s prirodom koju promovišem. Dakle, došlo je do narušenja predatorskog lanca, pojavljuju se gljivice, dominantno zato što je mračno, hladno, vrlo nepovoljan period za pripremu rasada, ali mi se borimo svako na svoj način, sve oko nas resurs i samo je potrebno da učite o resursima. Evo, to je to, pripremite preparat, hleb i humus.
Na platformi Trag biljke okupili smo 11 zemalja i više od 100 gradova i svi oni proizvode hranu po biološkim metodama. U najurbanijim delovima grada sadi se krompir. To je tako dobar čin revolucije. Postanite i vi najradikalniji čin otpora. Pozivam vas na neagresivnu građansku neposlušnost. Pozivam vas na baštovanstvo kao platformu kojom se menja planeta. Zapratite kanal. Yeah.